Nisam danas došao radi ova rampa i što vozovi ovde prolaze na pištaljku, da tako kažem, sviraju i onda stoje tu minut dva. Došao sam zbog Knjaževačke ulice. Evo je. Ovde koridori uređuju put od Sopota do grada, do industrijske četvrti. O tome su objavljivali. Danas prepodne u redakciju su došli stanovnici ovog dela. Od broja 64 pa nadalje. Oni kažu da se radi put, da nema trotoara, da imaju velike probleme, da će imati velike probleme zbog toga što neće moći deca kada pođu u školu da tu prolaze trotoarom, već će morati da idu kolovozom, da ih niko ništa nije pitao, niko ništa nije rekao, da kada se izlazi kolima gore od ulice, da takođe nije pregledno i da se tu događaju saobraćajne nesreće. Ja ću razgovarati sa ovim ljudima i pokušat ću naravno da dalje pitam Dušana Mivuka ili ne znam koga, da nam kaže ko je radio projekat i kako je zamišljeno sve ovo, a da ljudi imaju problema. Izvođač radova je Tracy, međutim, ugovor je napravljen da pod izvođač budu drumovi i oni rade sada ovaj posao. Dakle, evo me na pruzi, nema voza, na relaciji Niš-Pirot-Dimitrovgrad, a kad bude voz krenuo, on će ostane tamo negde 50 metara ispred i tu će mašinovođa da priča viceve, šalim se, sa vozačima dok oni budu prolazili. Ovde u ovoj postaji, u ovoj kućici više nema ljudi jer su ŽTP procenile zbog uštede da nije potrebno da ovde bilo ko radi. A da li štedimo na životima ljudi, to je drugi problem, ali je to i druga tema. Moja tema su danas ljudi koji žive u Knjaževačkoj ulici.